Iako se šuškalo da se Katarina Grujić posvađala sa dečkom Nemanjom Buhom, pevačica ističe da im nikad nije bilo lepše u vezi. Pevačica već uveliko priprema novu pesmu, a saznaćete i kada će ista ugledati svetlost dana. Katarina Grujić nastupila je na jednom prestoničkom splavu i u inat dušmanima pokazala svima da je sa njenim glasnim žicama sve u redu, iako su mediji nedavno pisali drugačije. To što su pisali stvarno nije istina, nemam nikakav problem, ali ne želim da preteram da bi došlo do toga, tako da je za sada sve u najboljem redu. Takođe, šuškalo se da se pevačica ozbiljno posveđala sa dečkom Nemanjom Buhom nakon jednog nastupa u Crnoj Gori, zbog toga što je provodila vreme posle svirke sa muškarcima. Ja sam bila s mojim muzičarima na plaži posle nastupa, nema nikakve veze, moj dečko zna s kim se ja družim, meni prosto veruje 100%, i još se zezao sa mnom na tu temu kao a šta su pisali, i da su, mislim, kaže on, loše reklama je dobra reklama, tako da se ja ne ljutim ni na koga. Na reku i proveš srce ludo, dođi na reku, jer slavovi su čudo. Svaki slobodan trenutak pevačica provodi sa dečkom na brodiću na Savi da se relaksiraju. Jednom sam otišla, kada kažem, sa Nemanjom na Savu, sunčali smo se par sati, to je bilo to celog leta, tako da u krajem avgusta tek idemo na odmor. A idemo naravno da se kupamo u Savi, idemo gliserom, napravimo možda nekad i žurku i napravimo da nam stvarno bude super. Iako mnoge njene koleginice ističu da nikada ne bi ušla u reku, Kaća nam je poverila da se rado kupa u Savi. Ja volim sve, ja nemam kompleksa, ja se kupam i u reci, i u jezeru, i na moru, i u bazenu, meni je sve jedno, dok je dobro društvo, meni ništa ne treba drugo. Uoči letnje sezone, pevačica nam je poverila da je probušila kašiku, što se po njenoj figuri i tekako primeti. No, malo jesam, nisam toliko poštovala, ali na kraju se isplatilo jako dobro. Ništa nije znao, bio mi je dobar drug. Iako je njena nova pesma Drugari već uveliko trebalo da ugleda svetlost dana, pevačica nam je poverila da će ista sačekati još malo. Saznali smo i kakvo drugarstvo je u pesmi opevano. Ima dva načina da se protumači. Neko će protumačiti da sam bila najbolja drugarica sa njim kad sam mu trebala, kad je našao devojku, on je mene šutnuo, nisam mu više drugarica, a neko će protumačiti da smo imali nešto, ali da sam mu ja sigurica, da se opredelio za ono što mu nije sigurno. Ti nisi čovek, ti si greška, nikad stane ova vrteška. Pitali smo pevačicu i da li je ona u dosadašnjem iskustvu imala neko slično drugarstvo. Pa iskreno nisam. Imala sam drugarstvo da se mnogo drugari zaljubio neku osobu i da im ta devojka zameri, da nešto se drže sa mnom i da smo mi pravi prijatelji i da nikada u životu ništa nismo imali. Ali, Bože moj, to su žene, ja bih rekla. Iako mnogi smatraju da muško-ženska prijateljstva retko kada mogu da se održe, čini se da Kaća ne misli isto. Mislim da postoji, jer ti moraš nekome dati neki malu trunku nečega da on shvati da se ti njemu sviđaš ili obrnuto. Tako da ja nisam imala nikad problem sa time, jer kad sam imala drugare kojih imam, imam ih i dan danas. Kao i svaki put do sada, pevačica je napravila sjajnu atmosferu na splavu, te je pevala beogradskoj publici do ranih jutarnjih časova. I ja, si, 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 si.